Ja mislim da smo ove zamke i testove i Vlada Republike Srbije i predsednik, naravno, kao direktno i uključen u sam proces, da smo izdržali i probe najtežih izazova u okviru ovog Evropskom unijom olakšavajućeg dijaloga, kako se zove, EU Facilitated Dialogue. Dakle, mislim da smo izdržali taj test i probe i da je sada neupitno, dakle, da je Vlada Republike Srbije, naravno predsednik, ponavljam, kao direktno uključen i iz vremena, dakle, kada je bio premijer i sada, dakle, neumitno opredeljeni pre svega za mir i dijalog. Naravno, sam proces nosi obaveze obe strane i vrlo često ja nisam najsrećnija kada čujem da sve strane moraju da ispune svoje obaveze. To se podrazumeva. I uopšte ne vidim potrebu podvlačenja toga da obe strane. Podvlačenje treba da bude kada neko ne ispunjava svoje obaveze. Dakle, i u tom smislu ja sam i rekla nedavno, složili se sa mnom ili ne, da sam i očekivala hitno uključivanje Federike Mogherini kao visoke predstavnice za zajedničku spoljnu i bezbednosnu politiku, ne zato kao izraz dobre volje i podrške, nego obaveze koje Evropska unija ima činjenicom da je nekadašnja visoka predstavnica za spoljnu politiku i bezbednost, Madam Ashton, između ostalog potpisnik Briselskog sporazuma. Dakle, trenutkom kada su tadašnji premijer Dačić, Tači i Madam Ashton potpisali Briselski sporazum, on je postao deo okvira zajedničke spoljne i bezbednosne politike Evropske unije. I to više nije samo pitanje nekih bilateralnih odnosa, pošto nisu bilateralni odnosi, nego je to deo jednog ramljenja celog procesa u okviru zajedničke spoljne i bezbednosne politike. I ja mislim da je Beograd postao u dobroj meri konstruktivan i bio i jeste, ali očigledno da kapacitet druge strane, da je veći kapacitet za, ja bih rekla, nasilje i nerazumevanje, nego kapacitet za dijalog i sporazumevanje. I to je ono što Evropska unija mora, dakle, kao garant sporazuma čiji je potpisnik, da nazove pravim imenom i, dakle, ta pozivanja obostrana, ja kažem, to je podrazumevajuće, mora da se jasno definiše koje se obaveze kada sprovode i ko je taj koji treba da ih sprovede.